uvalila kurac za zonu. Ne, to je kasnije bilo. Ne, ja znam o njoj zbog ovog našeg rumenog. Prošle godine šta je slavo. Ko je rumen? Nikola rumen. Ona se toliko bila ukanalila da u šestom mesecu ne smisli nije stao s njom da... I onda je slao nama snimku, aj nek neko uđe da naš. Ovo malo. Uje, malo je u njegovih malo. No, neko njegovih malo je ovo. Ne znam što. A? Neka sirovina jedna. Što misliš? Ja sam trijom ceo dana možem izgledati. Na pet se spa. Pa on je taj problem s nogom, još nisam nešto mu iskukom, a neće da se operiše. Neće da se operiše, debilo. Ali ću mu polomim ja i drugu kad izađemo, pa će mu biti lakše kad je debilo. Kome? Rumeniću, već to ga teramo i... Ja i Cece, svi da teramo da sredi to, njega to mnogo ne interesuje ga to, a? Da, vrijeme, mnogo. Što treba da operiš? Pa da sredi tu nogu. Ali bukvalno ne može da hodi. Šta mu je s nogom? Ne znam, brate, mi smo u našem nekog panču da ide isto, neće da ide. Za kazu trip, neće da ide. Znaš kako hoda, drži se oko, cijelom težinom suvati za mene, oko, ne može da ide. Baš. Ne, virus bio sad na suđenju, kad je bila Ana, ja ga nisam dugo vidio, ali... Ovo meni njegov kanac. Šta je radio? Nemam pojma da me pitaš, ne znam. Ja sam bio šok. Bilo puno novinara, ja ulazim u lift. Da te intervjuješ? Ne, nije meni intervjuješ ništa. Bilo tu novinar, ja ulazim u lift, on sa mnom u lift. A što novinari dođu kad ne smeš nikom da daš intervju? Šta će novinari onda? Da snime, pa ako dobiju šta dobiju. Ne, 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 nije bio sada, ne, ne sad, nego kad sam napolju bio. Aha, možda i njega tužimo. Ne, moguće. Brate, istina, koga je... Sve je tužila sam Zvezdana. Pa ona kao najavljivala je u januaru, kao. To sam ja gledao, narodu pita. Meseci su joj trebali za njenu palaču. To sam ja gledao, tu emisiju. Je to pričalo. Da za njega ide ozbiljno tužno. Koja ozbiljno? Da, da, ja sam. Koja ozbiljno? Šta će ona tu da dokaže, kao? Ne razumem. A kako mi znamo za suđenje kad nam bude dan pre ili da znamo zbog stajlinga? Nije vično. Vrlo mi je bitan stajling. Dođu izjutro ovaj pogledaj. Pa znaš šta? Kako to te, da? Ona mislila će ona živjeti. Od kad je najavljivala, to bi već do sad trebalo da budu. Pa doći će, verovatno. Darija izveli. Ako je ona nas tužila, na primjer, krajem godine, a tako se sećam, ako je nešto još u novembru, ona kad je... Podelila kao na Instagram. Ja ne znam da je ona tužila, ona je najavila. Ne, bilo je, Darko je rekao na novinarima da je podelila na Instagram story. Tužbu protiv Marka, tužbu protiv mene. To je bio tipa početak novembra, znam da je kraj godine, onda malo se čeka. Ili jeste sad mi nešto prolazio, možda i jeste. Ne, ona je slikala tužbu protiv mene, to je slikala. I protiv mene, i protiv Milene, i okačila. Ne, ne, nećem se. Ili jeste, da, da, da. Volim, i jo, jedno čekaj. Ali čekaj samo pitanje, kad si bio ti prvi put na suđenju? Sa njom? Početkom novembra. Znači, ako te tužila, recimo, u julu, avgustu, a treba te 4 meseca te pozove, sud, sigurno. Ide mnogo brže nego nekad. Oj, jebe, mi se da prostiš. Znaš koliko me interesuje. I evo sad se nije pojavila. Možda nije, na kraju mislim bilo, pa je tužao. Da me zašta me je tužio, onda ću vidjeti koliko treba platim, da mi još toliko izvređao, mi je predsudio, mi kažem da ne, se ne mučite. A čekaj, Marko, kad ideš odavde, a ladnoša dođe sam, bude ovo... Šta je tu problem? Lako na ovaj... Što je ona? Ćao, ćao, lady. Tu imaš dva sudi. Jer ovo sad što ja imam još sa njom, što nije opet došla, to je, u prvom osnovnom sudu, to je ti kao krivica, ne kao nego i krivica, jer to ugledi čast. A 4. aprila imam posebnu tužbu sam dobio, vezano isto za to. Parnično samo. To je za naknadu štete. Da, da. To ću dobiti sigurno. To je vezano jedno. To je ona dobila, jel? Da ti tebe kao. Nije dobila ona ništa. Nije dobila ništa. Nije, nije, znači... Ne može da dobije to ako ne dobije ovo prvo. Ovo je prvo, mora ovo da se završi da bi dobila to uopšte. Mislim, to u aprilu može se održi, ali ako ovde me ne dobije, nema šta tamo da me dobije, razumije. Ja sam se pre ulaska konsultovala sa advokaticom, zato što
I onda je ona meni ovo, za ovo, ono, za ono, jer ima stvari gde treba da se pojavi neko kao svedok, gde neki ljudi znam sigurno da neće doći, razumeš? Ovaj, I ona se trudila mi, ja bih sam rekla, boli te kurac, ćeš šta hoćeš, pa ćemo da vidimo šta ćemo. Jer zna da mene boli kurac. Ja meni možeš da ispričaš šta hoćeš da ja kažem, ali ja kad uđem tamo, ode, Mile voli disco, razumeš? Da ispijem ko konja. Kaže Maja, pa gledaj bar da ne platiš kaznu sudu za ono, znaš kako ono ide za uvredu suda, kao. Časti su. Šta za uvredu? Pa časti suda da ne iskoristiš neke terminologiju, razumeš. Ili recimo ako nešto govoriš, zašto te opomenu da nije, zato što je sudnica, sudnje, jedi ga, nema zezanje i onda lupiš nešto. Tamo što ja obično, meni nije svojstveno da lupim, znaš. Tako da... Mene jednom opomenuo, u stvari dva puta opomenuo nešto, čuo za neko drugo, nešto što imam. Isto je ruku dobro, rekao, ja se izvinjam, rekao, nisam znao kako to funkcionira. Znaš ti suđenje gde je bio i njoj? Kao još jedan put kao... Ne, opomenuo me jedan put i onda mi drugi put rekao da... Pošto sam imao svedoka protiv mene i onda posle te druge opomene ne možeš direktno da pitaš svedoka ti. Inače je to normalno, kao što sam Anu mogao da pitam, jer je ona u tom trenutku bila kao svedok. Iako je ona tužila, ja sam imao pravo da je postavim pitanje. A ovo, kad me opomenuo taj prvi put i drugi put, rekao mi je, sad svedoka ne možete, morate samo preko suda da ga pitate. Ja kažem, šta to znači? Kaže, obratite se meni kao sudi, a on, a ovaj stoji tu, znači on čuje, ali ja kažem, gospodine sudija, imam pitanje za svedoka, ako možete, pitajte ga, on stoji ovde pored mene. Da, to je to. Znaš ti najjaču provalu, to je bio hit. To je izašlo u svim novinama, slušao suđenje u Palati Pravde, čuvena ona sudnica gde su najveće suđenje ikad bila. I danima se govori da li će biti otvoreno za javnost ili ne. Između ostalih tu je i Njonja. I Zare koji, alaja, sve što mu kaže, kažu da treba da izbegne, znači vidi mi se svi vatamo za glavu šta će čovjek da izjavi, zato što znaš unapred da će da ispriča sve što ne bi trebalo. I sad, da li će biti zatvoreno za javnost, otvoreno, kurac palac i ne znamo do tog jutra suđi. Dolazio mi, ja ne znam koliko novinara, ljudi, editorica, porodice, znači haos u palati, znaš kad su prestali da puštaju da se penju ljudi na sprat ispred sudnice, karambol, ne mogu da ih sprovedu iz pritvora. I ulazimo mi unutra, tu sudija odlučuje da je zabranjeno za javnost. I sad ulazimo mi po ono porodica, devojka, žena, dravova. I sad sedimo mi u prvom redu, a ja treba da imam suočenje sa nekim. I ne znam šta je suočenje, kao šta tu rade, ja stavim divičem, ti si, znaš. Nemam ja pojma, oni mi objašnjavali, kažem, nema veze, vidjet ću, pa nisam budala. Uglavnom, sudnica cela prazna i u poslednjem redu sedi jedno šest riba, nadrkanih, znači ne znaš koja je bolja riba. Sad sedim ja i ovako, kažem, ko su bre ove i niko ne zna. Kad kaže, meni je advokat jedna dijabola, sada ga ne imenujem po pizdeo bi, kaže on meni. Pa to ti obično dođu ove švalerke i kres kombinacije, razumeš, kao pa tako se štekuju u sudnici, mislim, kao obično je tako, znaš. Ja kažem, jel te? Okrenem se iza, ne vidim ništa od onih stolica, samo vidim da sedem. Kad sam ja opravo,